Hvala svima što su došli i dobri ljudi što su nam pomogli. Hvala svima, znači, ja sam... Svima, ali to svima ima malo. Mogli su više. Kamo, ajde, moram da vas pitam i to. Jel došao neki drugi medij da se interesuje za vas? Ne, osim vi. Ne, osim vi. Nijedan medij? Nijedan medij. Drugi nije došao? Nije, došao je samo... Pa bi došao Saša, jedan novinar. Bila je Sonja moja. Sonja je bila, ali kako... A, on je došao do slika samo. I s fonda putove je dolazio Milan i Cerić. Ko? Milan Jovanović i s fonda putove su dolazili gore što dolazi. Da, da, i Cerić. I oni su pravili predračun za... Cenić je pravio predračun. Ne, predračun je pravila direkcije. Dobro, ali to je to fond za putove. Da. Znači, Milan Jovanović i Cerić, ne znam kako se preziva. Cera. Cera, da. Da. To je direkcija Slaviša Svilarov. Da. Ja ne poznam nikog. Komunalac je izbacio. Komunalac je Tolića sam zvao za to. Police, kamion, radnici, sve je došlo i za jedan dan smo svoj. Četiri čoveka su došli, ekstra su odradili. Dobro. Centar za socijalni rad žene, one su došli. Došli su i oni, iz Crveni krst sam isto dobila pomoć i od crkve sam dobila pomoć. Mesna zajednica se javila. Sad sakupljaju, jeste mesna zajednica se javila i sakupljaju novac u toku. Sutra će... Čuo sam zamenika gradonačelnika Miloša da dođemo zajedno, da? Hvala. Da vidimo šta će on. E, javio se naknadno i ovaj što gradi bazen. Da. Otvoreni bazen. Ivan Vidić i on će da, kao i ovi. Kao Kostar Angelov, kao Milan Pixi i kao Boža Kubik Trans. To je to. Ja se zahvaljam dobrim ljudima što stvarno žele da nam pomognu.